Ljudi. Ljudi. Kako se otvara ovo? Kao rekli smo mi da može da se rukama otvori, a ja ne bi da ga iscepam onako seljački. Ovo je otvoreno. Zvanično je otvorena kutija, izgubila je nevinost. Slušaj, oslušaj. Kako lepo miriš ove kesice, brate. Kako dobro ovo izgleda, a? Izgleda fantastično, malo su onako, nisu skroz onako zgusnute ove sličice, malo su. Kaže, sa strane ekstra stiker. Sa strane nemamo nikakav ekstra stiker ovde. Znači, nikakav ekstra stiker se ne nalazi ovde, koliko vidim, ali to nije ni bitno. Okej, krećemo sa otvaranjem. Jesmo spremni? Chat, ajmo jedan top G u chatu, ajmo jedan top G u chatu. Kako se lepo zlati ovo, brate. Ajmo da vidimo. Krećemo sa prvom. Da morate prvo, zapravo, čekaj, stane ovako, da čujete prvo. Kakav zvuk, brate. Kakav zvuk, brate. Neko bi rekao ovo je bolje od seksa, brate. Hejteri bi rekli ovo je... Hejteri bi rekli ne slamaj Milane. Jesmo spremni? Ne vidim šta sam dobio. E sad jevi ga, malo ćete teži da vidite. Kostarika. Ako bude nešto veliko, ja ću vam reći Kostarika. Jel mogu neko možda da još zoomiram ovo da vidite bolje? Ovo ću morati namestiti. Nikolas Gonzalez. Emiliano Martinez, ovo nismo imali, i jao, nismo imali Emiliano Martinez, dvojka Argentine, evo ga, prelepo, prelepo, i naravno, ovo nemamo zapravo, i duplikat, biskets, uhuhuhu. E, ali sada ne možete mene da čujete baš najlepše, da znate, ja se sada ne čujem baš najbolje. Dobro. Još jedan Argentinac. Ferran Torres. Okej. Ništa spec. Ovog lika znam da nema, ovo je dobar bitan. Tehnologija jednostavno nije tu još uvek. Sad kod tamburice na uce. Nima šta smo dobili ovde. Cezar. Dobro. Duplikat, duplikat, stadion, educational stadion i koji je obroj šestica, duplikat. Dobro. Moram samo da vidim koliko ja to mogu zapravo da odaljim, da možda se vidi malo više. Znači, ekstra stiker ili Cristiano Ronaldo. To, na tome stojimo. Ako dođemo do otle, prestajemo sa otvaranjem, da znate. Zvanično prestajemo tu sa otvaranjem. Ovo, brate, ali znate šta, tresu mi se ruke zato što sam u fazonu. Ne znam da li sam napravio grešku ili nisam napravio grešku, sam otvorio ovu kutiju. Nešto zlatno. Ne vidimo šta smo dobili. Golman Katara, mislim da ovog lika nemam. Dobro. Francuska, okej. Francuska, ekstra stiker. Thiago Silva. Memphis Depay. Slamatorski. Iskreno slamatorski. Stavit ću mi ovog lika ovde, ne vezi. Klasične sličice ćemo staviti ovako ovde, stadione i ovo ovde ovako. Di pej. Gde je pej? Gde je moj pej, ljudi, ovde? Može? Opa. Duplikat, ali imamo ovde i neku... Hrvatski... Šta, ovo sve su naopako bile? What the fuck? Amerika, Schmeichel, grb Hrvatske, sjajno. To ćemo stavimo ovako ovde. Grb Hrvatske, sjajno. Vels i ovaj target koji imam 17.000. Zapravo ćemo ovako dodati. Može ovako, okej. Dobro, prvi grb za danas. Ajmo dalje. Stavi spisak pored. Neću stavljam spisak, to ću kasnije na tenane da radim.
I onako će dobiti brdo duplikata. Mario Pašalić. Dobro. Roberts. Castain. Ovo ništa. Za sada slamanje. Lupite like, ljudi. Lupite like, postanite member. Ovo je jako skup sport. Preskup sport zapravo. Rekli smo stavimo ako dobijemo Cristiano Ronaldo ili ako dobijemo ekstra stiker. Rodri. Rodri ide gas. Ali mislim da njega već imamo. Treba mi Pedri zapravo. Na pogrešno sam se nakaj poričao. Ovo je katastrofa. Za sada slamanje žestoko, iskreno. Da li će otvoriti celu kutiju i neće dobiti Cristiano Ronaldo? Iskreno, ne bi me čudilo. Op, šta je ovo? Oooo, to mi reci! Odlično. Odlično, fantastično, savršeno. Okafor. I šta je još jedna? I, Ekvador, odlično, odlično. Ekvador, čekaj njih, oni idu ovdje. Odlično, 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 dobili smo deo pehara, ljudi. Pehar, to mi treba. Koliko košta jedna kesica? Svaka kesica je 90 dinara. Svaka kesica košta 90 dinara. Znači, cepam 90 dinara do beskonačnost. Diego Godin. Dobro, za malo stativa, mislim sam da je Ronaldo. Dva igrača Koreje, strašno. Katastrofa. Katastrofa, idemo dalje. Idemo dalje. Niko nam ništa ne može. Jebote, opet stativa, opet jebeni Portugalac, ali Jota. Jota freestyle, brate. Dobili smo Jota freestyle. Idemo dalje. Ferreira. Dobro. Golman ovoga. Hazard. I Kyle Walker. Slamanje, brate. Sve duplikati, brate. Brate, ovi Portugalci. Ali dobro. Dobro. Dima. Ko je sljedeći? Oooo! Završena Srbija, Aleksandar Mitrović! To bre, Mitre. To, jo, what the fuck? Saka i Mitrović u istoj kesici, what the fuck? Ajde još Lewandowski, molim te. Dobro. To, Mitre, legendo! To, Mitre, ljubim te u kurac zasireli. Ljubim te u sirnicu, te ljubim, Mitre. To, završili smo Srbiju. Oooo, Mitra. It's morbing time, to je to, brate, to je to. Jesu ti bele gaće? Opet stativa, opet Portugal, sam bio sa fazonu, evo ga. Jo. Lukić, dobro. Iran, Ekvador. N'Golo Kante, ajde pričajte mi koliko je ovo najbolji vezni igrač svih vremena, molim vas. N'Golo Kante, najjači vezni igrač ikada. Bio sam kurac. Dobro, ali jebe ga, nismo rekli da stavimo kad dobijemo Mitrovića nego Ronaldo. Ronaldo ili ekstra stiker, ništa drugo ne uzijem. Sve ostalo me ne zanima. Tunis. Šta obrnuti za kestica, ajte. Dobro, nešto zlatno, dobijemo Hennessy. Brazil 1958, odlično, osvajači, sjajno. Joakim. Dobro, još jedna ono kao... Zlatna sličica, ali slabo, iskreno, samo za sada dva grba. Očekivao sam više, najiskrenije. Ajmo dalje. Jesmo spremni? Da vidimo što imamo ovdje sad dalje. Andre, Kamerun Gana, Danska, Ekvador. Koje slamanje, brate, ništa nisam dobio. Katastrofa. Ajmo dalje. Baš onako slamački. Gdje je taj Cristiano Ronaldo? Gdje je taj ekstra stiker? Opet Senegal. Ja, bože, Senegal. Pickford, dobro. Holandija duplikat. Hakimi. Au, brate, ovo je baš... Ovo je baš bulja, iskreno. Iskreno, ovo je baš bulja, brate. U sljedećoj kesi ti je Ronaldo. Aha, važi. To mi treba, bre, Lewandowski. Jebe mu mater više. Hvala Kurcu da sam dobio Lewandowskog. To mi reci.
Ivušić, koga boli kurac. Williams. Dobro. I Španac, Koke. Kokicu smo dobili. Jebote, hvala Kurcu, Mitrović, Lewandowski, GG jebeno, GG. Idemo dalje. Ipak se isplatilo. Dok ne dobijemo Cristiano Ronaldo, ništa se ne isplatilo. De Jong. Ok. Dobro. Dobro. Đuričić i Werner. Timo Werner. Ništa spec, iskreno. Ništa. Gde su grbovi? Jebote, nismo dobili tri grba u pičku materinu. Kako skem? Kaka skemčina? Jebote, hoću zlatne sličice, bret. Ako već ne dobijem ono što mi treba, hoću zlatne sličice da dobijem. Dobio sam ove dve, a ne mogu kažem, ali... Dobro. Dobro. Kanada. Franco Armani. Bože. Sačuvaj Bože. Ajmo, bre, te Ronaldo jebemo, mater. Ajmo taj Ronaldo, bre. Ajmo taj Ronaldo, molim ti, igrice. De, ovako, okej. Okay. Rodrigo De Paul, dobro. Dobro. Hennessy. Opet isti igrač, jebote, ovo i Australija, ista tri igrača se vrte non stop, bre. Jebena katastrofa, ništa nismo dobili. Jako loše otvaranje, iskreno, nisam zadovoljen. Ok, vi ste dobili su Mitrovića Levandovskog, ali brate, gde su zlatne sličice, brate? Gde su grbovi? Koji kurac? Gde su grbovi? Gde je Cristiano Ronaldo? Ok, Japanac. E, Pulišić, ok, može prođe. Pulišić, duplikat, sjajno. Gde si Rajke, na kurac te nabijem. O bože, ajmo. Opa! Što nije makar Messi bio? Što nije Messi, nego vidi goje, brate, klempavi. O, Neuer. O, imamo nešto zlatno ovde. Neuer. Kimbepe. Gana, naravno. I Ekvador. Imam fazom 7 grbova Gane, brate. Imam 7 jebeni grbova Gane, brate. Katastrofa u pičku materiju. Ajmo, brate. Ajmo, Cristiano Ronaldo. Molim ti, igrice. Joshua. Joshua, dobro, Joshua. Kamerunac. Ganac. Kovačić. Mateo Kovačić. I Foden. Phil Foden od ovog dečka. Ovaj dečko će da izdominira ovo svetsko prvenstvo, verujte mi da reč. Ovaj mali, ružni Foden. Stavit ću ga ovde, brate. Stavit ću ga ovde. Odvrtan je, brate, gadi mi se, ali stavit ću ga kao ajde da bude tu. Gadi mi se Foden, ali tu je. Ajmo bre, na pola kutije smo. Ostalo nam je još pola, ljudi. Pola kutije nismo, nešto smo dobili ovde. O, Francuska zlatna, može. Sviđa mi se kako su, imamo dve zlatne ove kesici. Ovo je, brate, jedna od glavnih kesica u kutiji, verovatno. Okrenut ću mi ovako. Da vidimo, šta smo dobili. Rabiot, dobro. Jonathan David. Poljak i grb Srbije. O, odlično. Odlično. Bože pravde ti što spase. Dobro, imamo, dobili smo grb osvajača svetskog prvenstva, tako da to je do jaja. Dobili smo grb osvajača svetskog prvenstva, tu niko ne može se žali. Ne slamaj ga, brate, molim te. Molim vas, čet, molim vas. Pogba, može, Pogba, može. Jorge Sanchez, Perišić. Jordi Alba i... Ništa. Slamanje, brate. Slomio. Dajte, bre. Pa moram malo da ga slomim, ljudi. Ljudi, postanite member, bacite neki super chat, nemojte da ste štekare, ovo me košta bukvalno 4.500 dinara. Opa, nešto zlatno, odlično. Znači, bukvalno 4.500 dinara, dete mi neće imati šta da mi jede sutra, potrošio sam sve pare koje treba da idu na detetu. Op! Nemački, jedan fazon 17 ovi. Ovo mi, brate, 17 duplikat ove sličice. Alvaro Morata, dobro. Valencija i opet Japanac. Koje slamanje, druže. Šta ja radim u svom životu, brate? S čim se ja zajebavam, brate? Umislio sam, brate, ono ko svaki normalan lik, brate, ja trošim, brate, na kurve i na kokain, brate, ja trošim na jebene sličice, brate. O, Hernandez, dobro, dobro. Aleksandro, okej. Okay. Portugal? Ne, brate, Andre Silva, slomili ga, brate, i ne gudelje, a Portugal, jebeni Portugal, brate.
Otvorit ću celu kutiju, neću dobiti Cristiano Ronaldo, brate. Dobit ću ceo Portugal, bukvalno dobio sam pola Portugala, nisam dobio Ronaldo, brate. Vidimo, opet Dominik. Livaković. Fred. Alvarez. Muslera. Strašno, brate. Strašno, dobio sam 4,5 grba, brate. Cela kutija otišla, brate. Kako sam skemovan, jebote. Kako sam skemovan. Znate koliko sam mogao da dobijem zlatnih ekstra stikera za ovo, brate? Za ove sranje sličice, brate. Za ove sranje pekove. Fabinho. Belgijanac. Kostarikanac. Deo maskotice i Tunis. Brate, ono kao slamanje. Bukvalno slamanje. Ono, imam 7 delova ovoga, brate. Imam 5 ovih, brate, grbova. Evo. Ljudi, ako ne budem dobio nekog membera u skorije vreme, dobit ću nervni slom, najiskrenije. Nigde Ronalda, nigde ekstra stikera. Plače mi se. Iran. Maroko. Katar. Koreja. Kanada. Strašno kakav. Strašno kakav kesice. Kao da mi neko pljuno u usta, brate. Kao da sam zinao, brate, neko mi pljuno u usta. Bukvalno jebote. Otvore na neki drugi način. Ne, način se nikad ne menja, zašto jedino ovako su sličice savršeno netaknute, brate. Pek fresh. Deni Olmo, dobro. A ovo još opet, brate, Portugal, stativa, brate. Stativa Portugal, brate. Veljković, stadion. Evo, stadion, ovdje ćemo stavimo. I, brate, Senegalac. Opet sam dobio, brate, 17. Portugalca koji nije Cristiano Ronaldo, brate. Strašno je, brate. Strašno, bukvalno je bilo strašno. Ostalo je, sve ću kažem koliko je još ostalo kesica. Ostalo nam je još 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, tačno 20 kesica je još ostalo. 20 kesica. Dečko mi je tražio zlatnog, srebrnog Sona za 20 kesica. Ali mi idemo do kraja. Ja imam 2 Ronalda, by the way. Ja nemam, brate. Ja bukvalno plačem ovde. Neću dobiti ni ekstra stiker. Kakve sam sreće, u ovoj kutiji nema ekstra stikera, brate. U takvoj sam sreći, neće biti ekstra stikera u ovoj kutiji. Kostarika, De Bruyne, fazon 17. De Bruyne, dobro. Gabriel Jesus, odlično, on mi fali zapravo. Luke Shaw, ok. I Joel King. Neću dobiti, brate, ekstra stiker. 100% neću dobiti ekstra stiker. 100% neću dobiti ekstra stiker. Ajde Ronaldo, ali ekstra stiker sigurno ne. Mislim ono kao. E pa saj. Dobro. Alisson. Maroko. Tunis. Strašno. Strašno. Kakav slom jebote. Kakav nervni slom zapravo. Doživjet ću nervni slom uživo na streamu. Majke mi rođene. Ovo je gore, brate, nego kad gledam, brate, Simija kako se kocka. Majke mi rođene, brate. Ili Nugata, brate. Oni makar se kockaju sa lažnim parama, brate. Ja, brate, trošim svoje pare za ovo, što najgore. Sačuvaj Bože, ništa nismo dobili ni ovom. Gde su te, brate, zlatne sličice koju pičku materinu? Gde su te zlatne sličice? Marcos Llorente, pičku materinu, 17. Evo je zlatne, jedno pozdravljeni. Yong Lee, okej. Dobro, može. Ovo je okej, ovo je okej. Mislim, mi to čak i fali donji deo. Kristensen i grb engleske, hvala kurcu da sam dobio nešto dobro. Ide gas. Dobili smo donji deo logoa, dobili smo grb engleske, ekstra. Hvala Bogu. Makar to, eto, makar to mogu da kažem, brate. Makar to. Ali iskreno, otvaranje je slamačko, brate. Ništa dobro nismo dobili. Ovakav stream je bolji nego gamerski, pa naravno da je bolji kad ovde trošim prave pare, brate. Naravno će dođe 300 ljudi gleda stream, brate, kad trošim prave pare. Gledaju, brate, budalo i krste se, brate. Ajmo dalje. Simon, okej. De Bruyne, opet De Bruyne. Ovog lika nisu imali. Brate, dupli De Bruyne je bukvalno smeće u ovoj generaciji. Lopta, može, lopta. Julian Alvarez. Loptica, skočica. Sjajno. Zapravo odlično. Ne, ovo ide ovde, druže. Ovdje ide loptica. Duplikat loptica, odlično. Ajmo, ljudi. Grb engleski mi fali, brate, da popunim Engleze. Brate, meni fali isto nešto. Ne, šta je s ovim likom? Šta je s ovim likom, Ederson? Te bro, šta mu je sa vratom, jebote? Boli ovo, da ima neku sidu na vratu, brate. Ja stvarno neki se tovira ceo vrat. Koji paćenik, brate. Belgijanac,
Dobro, dobro. Zuber. Zamisli, prezivaš se Zuber, brate. Sačuvaj Bože. Sačuvaj Bože, druže. Šta ljudi rade sa svojim životima, nevjerojatno, brate. Četiri i po hiljade, ani 30 specijalnih. Ljudi, nemojte da mi stavite na muku. Bukvalno tresem se, bukvalno se tresem, brate. Nije mi dobro. Ok, Raul. Raul. Luis Romo ponovo, 17. Kakav skema, kako skemasko otvaranje, brate, užasno, brate. To se čita Cuber. A Cuber, a? Dobro, što imamo, ovdje imamo nešto zlatno. O, i Maroko! Mojte Roko, grb od Maroko, jebote. Slamanje. Aziz, Iran, Vels, Mehiko. Mojte Roko na Maroko, brate. Ljudi, postanite member 200 ili 400 dinara mesečno, podržite brata za ove finansijska, za ova finansijska samoubistva. O, evo ga, igrač Tottenham Hotspura, legendarni korejski igrač Hwang Min-song. Njega ćemo da stavimo ovde, zato što je to igrač koji zaslužuje da bude među elitom, najbolji igrač premier lige. Seremis, ništa nisam dobio, brate. Bukvalno ništa nisam dobio. Sonaldo, a? Da, da. Molim ti, igrice, daj mi nešto. Molim ti, igrice, daj mi nešto. O, Bože, dao mi Kanadžan. Kada otvori sa Kanadžanima, znaš, brate, da je... Znaš da si u kurcu kad ti je prva sličica Kanadžanin, brate. Meksiko, Lozano. Torres. Lozano je zapravo redak igrač. Katar... I još jedan Korejanac. Sjajno, brate. Dobio sam 4, brate, grba sam dobio. Ono, kao 4 grba. 4 zlatne sam dobio u 50 kesica, brate. Ne znam da li da plačem ili da plačem, brate. Ajmo dalje. Oh, Remo. Šone sa 5 švajcarskih franaka. Podrška za brata i malog Aleksu. Hvala, Šone. Hvala, Šone. Hvala, Matur. Ajmo jedan top G za Šone tu u četu, molim vas. Remo Freuler. Froler. Robert Sanchez. Alfredo, dobro. Ovo sam ja. Ovo je trenutno moja faca. Ovo je, brate, trenutno moja faca posle ovog otvaranja. Čak i ličimo, brate, to je to, brate. To je to, brate. Ovo je moja faca, brate, trenutno. To sam trenutno ja, brate. Idemo dalje. Ostalo nam je fazon još manje od 10 kesica. Manje od 10 kesica do kraja. Razumljivo, kako ne. Harry Kane. Harry Kane, odlično. Igračina, bukvalno. Katar, Kostarika, druže, Gana, daj im Brazil, Casemiro. Ja, brate, usreću se u gaće, majke mi rođene, brate. Usreću se, posred srima ću, brate, da dobijem proliv. Majke mi rođene, brate. Prolivčinu ću dobiti ono što prži čmar, majke mi rođene, brate. Larsen. Herrera. Novi golman Njemačke, Meksiko. Strašno. Nijedna zlatna, šta je ovo, brate? Kako je ovo plakanje, brate. Bukvalno sam šejk iz Katara, imam ceo Katar, brate, u pičku materinu. Plakanje, jebeno plakanje, brate. Jebeno plakanje, brate. Ovdje ima nešto zlatno. Brazil 1970. Ok, ajde, kao uzet ću šta mi daš. I'll take whatever you give me. Nismo dobili ni Messija, nismo dobili ni Neymara, ni jednog Francuza, ni Benzemu, ni Mbappea. Kao jebate, dobili smo Mitrovića. Kao Mitrović mi je glavna... Jebeš ti, brate, otvaranje kad mi je Mitrović i Lewandowski su mi glavne sličice, brate, u... Strašno, brate. Još jedan stadion. Japanac, koga boli kurac, bukvalno. Brate, opet me Portugal jebe, Mutinja mi daje, brate. 17. Mutinjo, bukvalno, brate. Znači, dobio sam svakog jebenog Portugalca osim Cristiana Ronaldo, brate. Ostalo nam je još 5 kesica. Još 5 kesica, ljudi. Ajde, verujemo, brate, u foto finish. Verujemo, Filip Kostić. Evo ga, Filip Kostić. Danny Ward. Kelina Costa. Cavani, jebim ga usta. Jao, ništa nisam dobio, brate. Ajmo. Samo pozitiva. Ljudi, samo pozitiva, BTF. Ima da se obesim ako ne budem dobio još nešto, brate. Majke, obesit ću se. Iran. Nešto zlatno je ovde. Alfonso Davis, ok, Alfonso Davis, može. Grb Kostarike. Ok, može.
Evo grb Kostarike. Nisam dobio ni Pepija, ni Pedra, ništa, brate. To je, odnosno, ni Gavija, ni Pedra, ni Pepija, ni ekstra stiker, ni Cristiana Ronaldo. Ili otvoraš i drugu kutiju? Donirajte mi. Bukvalno mi donirajte, molim vas. Zašto ako otvorim drugu kutiju, izgubit ću Zlatnog Levandovskog. Nećete ti reći kod se meni za Zlatnog Levandovskog. Nemačka, Švajcarska, Španija, Hrvatska, Japan. Predzadnja kesica. Ostala mi je bukvalno, evo ga, evo ovdje ću stavim posljednju kesicu. Posljednja kesica je ovdje, ovo je predzadnja kesica. Dobro što nisam, brate, ovo otvarao u klipu, iskreno smorio bi se žestoko, brate. Bolje na streamu. Iskreno bolje na streamu. Milinković. To jest Milenković, okej. Okay. Ekvador. Japan, grb Japana, zapravo nije loše. Poljska. Australija. Okej, okay, još jedan grb Japana. Okej, okay. Ajde okej. Okay. Nismo, ovo je posljednja kesica, nismo dobili apsolutno ništa, nećemo dobiti. Šansa da dobijemo ekstra stiker u ovoj kesici je minimalna. Isto tako šansa da dobijemo Ronaldo je nepostojeća u ovoj kesici. Trlje. U, čiribu, čiriba, zlatnu sličicu mi daj, makar zlatnu sličicu, molim ti. Molim te, Panini, daj mi nešto, nemoj da me skemuješ. Panini, nemoj da me... Panini, molim te, nemoj da me ske... Pa... Neće da izađe, brate. Bukvalno neće da izađe. Panini, nemoj da me skemuješ, Panini. Panini, jo. Jo, Senegal. Jo, Senegalac, ovo lik imam 17 komada, vrati. Poslednje, ljudi. Da vidimo. Benzema, dobro je! Dobro je! Dobro je! Dobro je! Dobro je! Ima Boga, ima Boga. Benzema, brate, duplikat. Oh. Dobro je. Dobro je. Idemo dalje. Urugvaj, Tunis, Ekvador, kućina. Dobro, ajte, uzet ću. Duplikat Benzeme, uzet ću. Uzet ću. Sačuvaj Bože, kako otvaranje, brate. Da vidimo. Jedino što je bitno su zlatne, brate. Koliko smo dobri zlatnih. Ne radi ti fokus, brate. Ne radi, naravno da ne radi, brate, kad nećete da donirate, brate, za bolju kameru. Jedna, dve, tri... 4, 5, 6, 7, 8 zlatnih ovih kao FVC. Osam FVC zlatnih. Dimo grbova koliko smo dobili. Ovako. Jel fokusira zbog ovoga, neće nam fokusira facu. Vidi facu ovog lika pored zbog toga. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8 i 9, 17. Ukupno 17 zlatnih sličica u celoj kutiji. I poslije mi neko kaže da zlatne sličice nisu vredne. Najčešće sam likovi kažu, a brate, bitni su futbaleri, zlatne sličice nisu vredne, ništa. Aha, važi, važi. Važi, na 50 kesice dobiješ 18 zlatnih sličica, brate. Od igrača, ono što je dobro ovdje što smo dobili, Mitrović Benzema, Son Lewandowski i Foden. Ova trojica su mi duplikati, ova dvojica mi trebaju da popunim za popunjavanje albuma. Sa Mitrovićem smo popunili bukvalno celu reprezentaciju, to je do jaja. Milan je jeban u guzicu žestoko, bukvalno sam. Ne da sam jeban u guzicu, nego su mi svršavali u bulju, brate. Bukvalno su mi svršavali u bulju, pogledajte ovo, vidite ovo. A makar imamo duplikate za sutra. Makar ću usreći ću nekoga sutra, brate, sa duplikatima. Ode ljudi 9000 dinara. Ode 9000 dinara kao da nikad nije bilo. Ajmo, vidimo. Novi dan, nova sreća, dobitnost je mnogo veća. Da vidimo što smo dobili. Kosta Rika, Japan, Đuričić, strašno. Nije moglo gore da... Nismo mogli gore da počnemo, iskreno. Nismo mogli gore da započnemo. Ali idemo dalje. Ne znam da li sam zaslužio ekstra stiker ili jesam, ali ovdje ima nečega. Ovdje ljudi ima nečega. Jeste spremni? Argentina... 1978. Zašto ovo jebeno, ova kamera neće da fokusira, evo ga. Okej. Okay. Donirajte mi za bolju kameru. Ajmo dalje. Argentina, nju ćemo stavimo odmah ovde, kao što smo malo preradili. Ovo ima još nešto zlatno ovde. Dobro, Amerikanac, Adams i Italija 38. Opa.
Italija 38. Lepa sličica zapravo. Mint fresh, što se kaže. Ok, krenuli smo zanimljivo zapravo. Zapravo smo krenuli, možda čak, neko bi rekao čak, da ova kutija više obećava nego ona prošla. Ali nećemo da se previše uzbuđujemo, nećemo previše da se ložimo, zato što ako se budemo previše ložili, smorit ćemo se. Kanada. Senegal. Golman Holandije, ok. Koreja. Brazil. Marquinhos, ok. Ok, ok, druže, ok. Ajmo 200 lajkova, ajmo 200 lajkova, ima 196 lajkova, 190 ljudi na streamu, sigurno je neko malo priušao na stream, kao, da vidim zašto ovog lika gleda 200 ljudi, opa, ovo smo sjebali. Zašto ovog slamača Milaniusa gleda 200 ljudi, šta se to dešava, s kim je u drami, koga pro... ove su mnogo bolje pakovali. Pedri! Pedri, idemo! Pedo Pedri, evo ga Pedri, jebem ga usta. Usta ga jebem, to je to, Pedri, GG. Oh, on ide ovde. On ide ovde, Pedri, lagano. Dobro. Leroy Sané. Raheem Sterling. Odličan igrač. Odličan igrač. Dobili smo Pedrija. Ajmo, 199 lajkova. Nemojte da ste smarači, nemojte da ste slamatori. Uzbuđenje raste. Možda ćemo i ovo isto ovako da otvorimo zapravo. Šta je ovo? Ne! Stepao sam sličicu, nisam čekao. To. U pehar te ljubim, donji deo pehara bre ljudi, hype, donji deo pehara bre, idi gos, donji deo pehara, ne mogu da verujem, do jaja, top G bukvalno. Ajmo dalje, dobro, izgleda da je ova kutija bolja jebote, izgleda da je ova ona prava kutija koju želiš da dobiješ, ajmo da vidimo. Nešto zlatno, hajpovan sam. Dobro, ćelavi KSA, Maroko, Iran. Ovo zapravo nemam, brate, do ja grb Irana, ekstra. I Šivići Gonda, okej. Evo ga, prvi grb za danas, u ovoj kesici. Odlično, to grb Irana, to mi je falilo, brate, ekstra. Kažem ja broj sunca, trebao sam ja da uzem ovo, brate, prvo, ja slušam chat. Kao, brate, glasajte za koju hoćete kutiju, kao pravim content, a ono u stvari slamanje, brate. Nikad goru kutiju u životu nisam otvorio. Maroko, evo ga ovaj Šiptar. Mati Cash, Wells i KSA. Ajmo dalje. 203 lajka, hvala ljudi za lajk. Postanite member 200 ili 400 dinara mesečno, time finansirate moje otvaranje ovih kesica. I ne samo što mi finansirate kesice, finansirate i... Da kupim detetu pelene, brate. Meksiko, Kamerun, Gana, Amerika i Engleska, bit će žemlja, proleterska, ništa u Uruguay. Okej, stative. Amerika i Engleska, bit će zemlja proleterska. Ajmo dalje. Okej, Eiji Kawashima, golman mladih Japanaca. La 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 la
Benze, Benze, Benzema. I što imamo još? Costa Rica. Po, Diego Costa. Opet me jebu Portugalci, opet stativa. Bio sam u fazonu, ako je sad ovo Cristiano Ronaldo, to je to, brate. Gasim stream, bukvalno. Gasim stream, brate, i menjam gaće odmah, brate. Pošto se i upišati i usrati u isto vreme, brate. Ajmo dalje. Oh. Fabinho, sjajan igrač. Oh, dobro. Senegal. Costa Rica i Uruguay, ništa, De La Cruz. Stativa. Krenuli smo dobro, onda smo malo sporili s ovim zlatnim, a? I svršiti. Oh. Ne ste se taki da ste prostaci. Ima i vjerojatno i neke devojke i neke dame gledaju ovaj stream. Ima nešto zlatno. Op! Brazil 1900. Mnogo me sera ove sličice, iskreno. Nakajama. Imamo ovdje nešto. Martinez. Ne mogu da ve da li je realno. Da li je realno Mbappé? Jao. Mbappé. Gledaj ovo, Pedri, Benzema, Mbappé. Nismo otvorili ni fazon 4 kesice. 5 kesice smo otvorili, brate.
Aj, jao, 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 kakav sam usao. Pa koliko me jebalo, koliko me sjebao prošlo otvaranje, ovo je zapravo, ovo je trebalo, ovo me zapravo Panini duguje, brate, najiskrenije. Ali dalje mi treba moj Cristiano i moj ekstra stiker. Gdje je ekstra, molim te neki ekstra stiker. Moram, brate, znači neću dobiti Levandovskog, moram neki ekstra stiker da dobijem. Moram. Šta je ovo? Opet, brate, Brazil 58, dobro. Dobili smo prvi stadion. Dobro, i Poljak golman, ok. Stadioni nisu toliko bitni. Koji je ovo stadion? Nije ni bitno, neću ostavljamo stadione. Stadioni slamaju. Ok, Brazil još jedna zlatna. Ne slušaju me ljudi u chatu, ne slušaju me ljudi u chatu, ne. Učinili mi se da su dobili ekstra stiker. Nije. Alexander Arnold. Vard. Šeferović. Joe Allen. Miki. Ej, Miki, Miki, veliki. Miki, Miki, ludi. Brate, oborio sam sličice kako sam. Ovo sam tako jako otvorio da sam oborio sve sličice, brate. Paul Pogba, brate, šta se hoće? Francuzi, brate, dominiraju. Bukvalno, brate, celu Francusku ću dobijem. Sanchez. Sar. Leki. Goet, Kamerun. Dobro. Dobro. Ajmo dalje. Sutra će biti jako dobro menjaža, brate. Ako niste, ako ste zaboravili, sutra u 2 sata u Zemunskom parku se menjamo. Ako ste iz okoline Zemuna Novog Beograda ili hoćete da dođete u Zemunski park da se družimo, od 2 sata sutra je menjanje. Iran, dobro. Meksiko. Harry Maguire. Senegal, Ghana. Ok. Ok. Je li taj Maguire dobar igrač? Čuo sam taj Maguire kao ok igrač. Joj Bože. Ajmo. Ajmo, uzbuđenje raste, uzbuđenje raste. Naviko je Milan na život bez zubne paste. Kako slamanje. Opet nešto zlatno imam ovde. Poljak. Ok. Poljak. Ivušić. Veljković. Johnson i 2018. Francuska. Osvajači poslednjeg svetskog prvenstva u Rusiji. Idu ovde. Nastavljamo dalje. Kažu da je bolje od Ronalda. Ozbiljno. Englezi imaju stvarno dobru ekipu. Čini pojedinačno imaju jako dobri igrači. Ali šta će da urede na ovom svetskom? Ili će biti fazon, ili neće proći grup, ili će osvojiti. To je neko moje mišljenje, najiskrenije. Costa Rica. Katar. Tunis. Iran. I još jedan stadion, izleteo stadion. Lusail stadion. O, Lusail stadion, ok. Ali nećemo sada stadion, slame stadioni. Malen. Isto kao ja u gaćama, brate, malen. To je to. Pa realno, brate, ja imam... Pa realno, kako drugačiju facu da imaš, brate, ako se zoveš malen, brate? To je to, brate. To je ta faca. Kanada. Kevin Phillips. Mason Mount. Iranac. Ljudi, uzbuđenje raste. Mada i nervoza, iskreno. Hans, dobro, Costa Rica, Srbija, Predrag Rajković, sjajno, i zlatna Italija. Samo dobijam ove zlatne sličice, ono koje ste provalili. Ja ne znam je li drugi dobiju samo ove zlatne, brate, ali ja se razbijam s ovim zlatnim sličicama. No, brate, nismo, dobili smo samo jedan grb. Sam me to polako plaši, brate, samo smo jedan grb dobili, brate. Iskreno, plaši me dosta, zapravo. Ok, Sosa. Lukić. Tunis, Pezela, Joel King. Uf, tu smo, brate. Trećina sličica je otišla. Trećina sličica je otišla. Lovren, ok, Lovren. Oazis ponovo. Vina, Senegalac, Sommer, Jan Sommer, dobar golman. Prilično dobar golman. Ajmo, igrice, daj mi nešto, brate, Panini, daj mi nešto, molim te, Panini. Panini, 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 daj mi nešto, Panini, molim te. Nisam valjda toliki baksuz. Ghana, Kamerun, Španija, Katar.
Jebote, ispišao mi se Panini Ustav. Krenuli smo mnogo dobro i sad je krenulo slamanje, brate. Ono, bukvalno slamanje žestoko. Slamanje života. Ederson, dobro. Ajmo ponovo. Uf, Maroko, Poljska, Engleska. O, jao, zašto mi ovo radite? Molim vas, zašto mi ovo radite? Pepe. Pepe the Frog. Pepe the Žaba. Ima li zlatnih? Ništa, brate, kao što vidiš. Jedan grb smo dobili samo, brate. Samo smo jedan grb. Na, ne znam, fazom 20 kesica smo dobili jedan grb. Strašno, brate. Japanac, Švajcarac, Gana, Radonjić i Kamerunac. Wow. Wow. Ajmo dalje. Golman Australije. Ovo mi zapravo, ja mislim da ovog zapravo nemam. Yong Lee. Dobro. Iran. Meksiko. Ništa, brate. Slom. Potpuni slom, brate. Tu je Ronaldo izgleda u naredne tri kesice. Ja, brate, tako bi volio da ste u pravu. Ljudi, lupite like, ostavite subscribe. Subscribeujte se na ovaj content. Postanite member 200 ili 400 dinara mesečno. Jebe mu mater, opet. Opet stativa od strane Portugala. Opet me Portugal, kako me tizuje Portugal, brate. Ferreira. Loris. Kunde. I drugi golman Australije. Imamo oba golmana Australije do jaja. Makar to ako nešto drugo. U narednih 30 ili čak 300 kesica. Da, da, to je to, brate. To je to, deliću. Da imamo kameru na uglik. Ovo mislim da je lik neki golman, čini mi se. Fred. Dobro, Španac. Gavi! Gavi, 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 Gavi! To mi treba, to mi daj! I... Sjajno. Sjajno. Dream team, brate. Dream team, bukvalno dream team. Gavi, Pedri, Benzema, Mbappé. Znači, bukvalno, ovo je, ne možeš dva bolja veznjaka i dva bolja napadača od ovoga da imaš, brate. To je to, brate, imamo dream team. Ovo je bukvalno dream team. Bukvalno smo dobili dream team. Neverovatno. Ajmo dalje. Iz 15 kesice ceo tim Francuske skoro, bukvalno, brate. Da vidimo. Chong, nešto zlato smo dobili. Talibi, zamisli, zove prezivaš se Talibi, brate. Williams. O, Argentina, grb Argentine, do jaja, makar nešto, McKenny. Ok, i drugi grb za danas, odnosno za ovo otvaranje, za ovu kutiju. Grb Argentine, što je zapravo dobro. Na pola smo, ja mislim, bukvalno smo na pola. Na pola smo, kutije. Na pola smo kutije. Još nema Ronalda, još nema, ekstra stikera. Možda nećemo ni dobiti ekstra stiker ni ovoj kutiji, brate, kako smo sreći. Dobro, Costa Rica, Katar, Danska. Ovo je bilo jedno brzinsko. Zašto sam vidio da nismo dobili ništa lepo. Nismo dobili Luku Modrića zapravo, jeste provali da nismo dobili Luku Modrića takođe. Iz fazom 70 kesica, brate. Holandija, Poljska, Australija. Ništa, brate. Bukvalno ništa. Bukvalno ništa, brate. Evo ga još jedan Hrvat. Livaković. Fazon 17. Livaković. Rabiot. Bukvalno, to bi dobio sam celu Francusku, brate. Varan. Bukvalno celu Francusku sam dobio, brate. Celi Francuzi, brate. Ono, nevjerovatno. Ajmo dalje. I poslije mi neko kaže, brate, dobio sam 4 Mesija, brate. Dobio sam 4 Mesija i 3 Ronalda, brate. I 7 ekstra stikera. Koja sreća treba da budeš, brate. Iran, Tunis, Wales, Gunter, Chris Gunter. Još malo pa smo pri kraju, ljudi, još malo pa završavamo ovo. Uf, ajmo, stadion, dobro. Stadion 974, sjajno. Neuer, ok, Neuer, Iranac. Messi! Messi, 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 Messi! O, Lionel! Leonele Messi, dođi pa mi ga za Messi. To bre. Hvala Bogu jebeno. I Argentina. Brate, gledaj ovo. Argentina 78. I Messi, brate. Au jebote. Bukvalno. GG.
Stavljamo Messi ovde. Stavljamo ovaj ovde slamački stiker. Okej. Okej. Mislim, generalno dobili smo dobri igrače ovde, ali... Ali da li je ovo vredelo, brate, zlatnog Levandovskog, iskreno ne znam, brate. Gomes, Hoffman, Svidenski, Hazard. Strašno. I dobijemo, brate, ovako slamački jedan, brate, pek. Dobro, imamo mi tu još. Sljedeće Levandovski, kad bi dobio nešto, neki ekstra stiker Levandovskog, čisto da me vrati u normalu. Ajmo da vidimo. Depol, dobro. Stadion, okej. Holandija, Costa Rica. Ništa. Kara banana, što bi se reklo. Mislim da ovdje imamo nešto zlatno, čini mi se. Da imamo Švajcarac, Aronson, imamo zlatnu kurčinu, brate. Alvarez. Zlatna kara banana, brate. Ostalo nam još fazom, deseta kesica nam još ostalo do kraja. Još nekih deseta kesica, ovdje je užasno vruće. Ja toliko je vruće u studiju, ne mogu da vam opišem. Sad ću da pustim klimu, brate. Moram malo da pustim klimu da se iskuliram, jebate. Brate, jer stvarno toliko je teško dobiti Cristiano Ronaldo ove godine, brate. Cristiano mi bukvalno nikada nije bio problem i sad očigledno je do ove godine problem postao, brate, za mene makar. Nešto smo dobili. Unai Simon. Pickford, dva golmana, jedan za drugim, dobro. Donji deo logoa, sjajno. Australijanac i FIFA broj 1, sličica broj 1. Ok, Kets. Kets ide zapravo ovde. I ovo isto zapravo ide ovde. To su dojaje retke sličice. Dobili smo Kets, ali na primjer nismo dobili duplu nulu uopšte, brate. Ne mogu da verujem da nisam dobio duplu nulu. Znači, dupla nula je isto mega retka, brate, očigledno. Dupla nula je mega retka. Carlos. Dobro. Sadio Mane, Oman, Sadio Mane, odlično, opet Portugalac, zašto mi se to dešava, i još jedan, ne brate, ne, dva Portugalca, jedan za drugim, znači Moutinho, Sanchez, znači ne mogu da verujem, zašto mi se ovo dešava, koliko nam je ostalo još kesice, čekajte da vidim, koliko još imamo kesice do kraja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Još 12 kesica. Ali 12 kesica. Još 12 kesica. I ništa, brate, nismo. Bukvalno ono plakanje. Mislim, dobili smo dobre igrače, ne mogu da kažem, ali nismo ono što mi treba. Meni treba, brate, Cristiano Ronaldo. Treba mi da popunim jebeni album, brate. O! I opet Francuska, kao 17 onog. Više se ni ne hajpujem kad dobijem ove. Dobio sam dva, je moguće sam dobio samo dva grba iz 50 kesica. Dva grba samo iz 50 kesica. Koji kurac jebote? Kako je moguće, brate? 9000 i bez ekstra stikera, bukvalno. I evo ga još jedan, evo. Uruguay, 30. Ok, ekstra. Ali, brate, još jedna zlatna, još jedna zlatna. Op, i opet! Gledaj ovo, sad se nerviram. Sad se malo nerviram, hoću da dobijem grbove, brate. Kao dobio sam fazon 30 ovih, ono kao imam 30 bukvalno ovih zlatnih. Ali grb, ni jedan grb nisam. Dobio sam fazon 1,5 grb, brate. Kao koji kurac, brate. Uruguay. Saka. Katar. Belgija, Doku. Okej. Gakpo. Drugari, pri kraju smo, zapravo smo pri kraju. Pri kraju smo i oči zgleda... Ovo će biti tužna priča. Otvorio sam 100 kesica, nisam dobio ekstra stiker. Nisam dobio Cristiano Ronaldo. Ono, realno, prilično, iskreno, prilično tužna priča. Iako smo dobio sam neke dobre stvari, neću da kažem. Ali, brate, realno nije to ono otvaranje. Dobre, iskreno, drago mi je što ovo nisam otvarao u klipu, brate. Senegal, ooo, evo ga, treći grb, brate. Treći grb na 50 kesica, sjajno, brate. Kanadija. Ajmo ponovo. Novi pek, nova sreća. Godin. Opet, brate, gledaj ovo. Koliko stativa, brate. Dobro što smo dobili ovde. Op!
Oooo, grb koreja, ovo mi falilo zapravo, do jaja. Okej, okay, grb koreja, to mi je za... Okej, okay, evo, na kraju sad dobijamo, izlo su ih zadnjih 10 keseca. U njima su, brate, grbovi, brate, sjajno. Dva grba iz 2 keseca, to je sjajno. I to dva grba koje su mi trebala zapravo, mislim. Mislim čak da ni Senegal nisam imao. Ali gdje je ekstra stiker, druže? 100 kesica, ljudi, 100 kesica, nema ekstra stikera. Dobro, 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 gudelj, strašno. I nema ni Vlahovića, ste provalili. Dobili smo samo jednog Mitrovića, brate. Vlahovića nismo vidjeli u 100 kesica. Poslije mi neko kaže Vlahović nije redak igrač. Važi, važi. Važi, važi da Vlahović koji je, brate, na ekstra stikeru kao ruki ove godine nije redak igrač, brate. Idemo dalje. Rodri! A dobro, Rodri već imamo. Alvaro Morata. Maroko, Gana. Jesi Baksus, stvarno sam mega Baksus, brate, iskreno. Mega Baksus. Šta je ovo? Opa, Poljska. Fazno 17. Poljska, ne veze. Grb Poljske, okej. Okay. Može. Darko, što je još jedna zlatna. Grb Japana, može. Može. I grb Tunisa, koji kurac, 3. Je me zajebavaš. 3 grba u kesici. Koji kurac, brate. Što stvarno desi? Dobili smo 3 grba u jednoj kesici, brate. Au, brate, kakav... Au, kakav bug mozga, jebote. 3 grba u kesici. Nemam reći. Sačuvaj Bože. Turner. Schmeichel, 2 golmana, jedan za drugim. Eriksen. O, Christian Eriksen. Portugal. Neves. Okej. Okay. Okej, Panini. Još 3 kesice do kraja. Imamo još 3 šanse. Još 3 kesice su nam ostale. Da li ću, brate, da odem da spavam u suzama, brate? Da li ću otići, brate, u krevet u suzama večeras? I žena će me ubiti što sam dao 9000, brate, na... A nisam popunio album, brate. Martinez. Engleska. Luke Shaw. Foden, dobili smo Fodena duplikat, to je okej, okay. Foden je okej, okay. Ali nećemo sad ga stavljamo ovdje. Pretposlednja kesica. Ochoa, okej, okay. On je kao rijetka sličica, ajde, dobro. Kimpepe. Borjan, to, popunio sam Kanadu. Dobio sam Borjana, okej, okay. Dobro. Jo, suji! To bre! To! To sam hteo! To se tako radi bre! To sam bre hteo da vidim bre, vidi ga kakav je, pogledaj ga. Vidi ga, ali se kurvar smije, pička mu materina, gledaj ga. Gledaj ga bre. Jebote, pretposlednja jebena kesica, brate, pretposlednja, bukvalno, evo je posljednja kesica ovde, brate. Jebote, ne mogu da verujem, brate. Ne mogu jebeno da verujem, brate. Jed, da li je ovo realno? Dobili smo Mesija, gledajte kako, dobili smo Ronalda, Mbappea, Benzemu, Pedrija, Džavija, odnosno Gavija, Sadio Manea. Evo su ovdje ovako. Kesica za jednog Mesija i Cristiano Ronaldo, brate. 99 kesica. Ajmo, posljednja. Mislim, ja sam rekao da ću da stanem, brate, ali šta da radim s jednom kesicu? Ko će da, brate, se menja za jednu kesicu? Aj, ne zjebajem. Ne loži se, brate. Bukvalno ne loži se. Dobro što nećemo imati ekstra stiker. Poduvali smo ga za ekstra stiker, najverovatnije. Pošto šansa još da dobijem ekstra stiker u poslednjoj kesici je, brate, ono, 1 milijardu, brate. Nijemo šta smo dobili ovdje još. Ajde. Filipe Coutinho, što je prilično dobar igrač, ok, Coutinho. Miller, o, može, Miller je zapravo do jaja. Coutinho, Miller, zapravo do jaja. Minamoto.
Godvini Niklas Šul. Dobro. Dobro, eto. Eto, 100 kesica. 100 kesica za Ronaldo i Messi, brate.